Sa nama je Ivica Božić ispred Antiglobalista Srbije, jedan od nas koji smo, evo da tako kažemo, inspirisali, pokrenuli ovu akciju, proglasimo okupaciju, jako se dobro primila, širi se, sve više ljudi o tome govori, pa evo da Ivicu pozdravimo i da nam on kaže nešto više i takođe sa svog stanovišta kako dalje ovo širiti. Definitivno, to je sigurno, nama treba da se ovoj akciji priključi što više ljudi. Ivice, dobroveče. Dobroveče, Dule, i dobroveče svim tvojim slušalcima kao i govornicima. I divno je zaista videti, šteta nema nam tu vlade, i to je jedna, što bi djeca rekla, fantastična četvorka, Aca i Jovana sa svojim pokretom, Aca sa svojim pokretom i ja među njima. Zaista je to čast u današnje vreme, jer zaista moramo shvatiti da političari, ovi oficijalni koji su naročito parlamentarni, neće ovo sprovesti u delo, a zašto neće, to je više nego očigledno. Ipak su oni na budžetu Republike Srbije, mi ih sve plaćamo, a po rebalansu budžeta, eto, svi su oni dobili svoja primanja uvećena za srazmerno sa inflacijom koja nas je pogodila. Eto, pošto sam radio drugu smenu, to fabriku nije dotaklo. Ono što je jako bitno po pitanju okupacije, zaista ovo je, ja mislim, istorijska prilika za narod Srbije, a ne samo za narod Srbije, nego i šire, za narod celog sveta, jer ako ćemo uzeti u obzir da je Haška konvencija izdata 1907. godine, sam termin okupacije zaista zastareo, pošto mi živimo u 21. veku. Čak i u 20. veku smo mogli da vidimo da moderna okupacija nije samo vojna okupacija, nego zaista i medicinska okupacija, što smo nažalost bili svedoci zbog Svetske zdravstvene organizacije i ove planirane pandemije, pa do ostalih stvari, da ne kažemo do prirodnih bogatstava, do normalno onoga što je najbitnije u suštini, a to su naša deca, i to je ono školstvo, što smo svedoci šta nam se desilo, naročito posle Berlinskog kongresa. Danas je zaista uzelo maha po pitanju ove gej obrazovanja, da ga tako nazovem. Ono na čega ću se okrenuti, zaista ćemo u poslednje vreme kao papagaji ponavljati u suštini zašto smo se baš uhvatili za Hašku konvenciju i za međunarodno pravo, jer iz ovoga sada što ću vam izložiti zaista se vidi zašto država Srbija neće da uđe u te stvari. Oni normalno neće zbog Ustava, jer onaj ko je priznao okupaciju, njega čeka robija čak i do 15 godina, a imajući u vidu da je Briselski sporazum potpisao Ivica Dačić, znači 15 godina, Ana Brnabić 15 godina, Aleksandar Vučić, zahvaljujući onom potpisu u Vašingtonu i u Tirani, 15 godina, dva puta po 15, to je 30 godina, i svi oni koji su učestvovali u tom tihom priznavanju okupirane jedne teritorije. A da budemo jasni, kao što je Jovana rekla na konferenciji za štampu koje smo imali, ogromna je razlika između priznanja okupacije i proglašenja okupacije. Mi smo ovdje u suštini kao lekari, neki koji samo zaista skupili smo hrabrost da kažemo dijagnozu. Ako ćemo ići po tome i uzeti jedan klasičan primjer, ako čovjek jedan otruje drugoga čovjeka, a dođe lekar i kaže da je otrovan i kažemo koji lek da koristi, svakako ne može lekar biti kriv. Tako da smo u suštini svi ovdje neki pravni lekari silom naterani. Zato ću uzeti par članova, ne bi bilo zgoreg da mi to pročitamo i da vidimo. Evo, uzet ću odmah član 42, kaže: teritorija se smatra okupiranom kada je stvarno počinje vlasti neprijateljske vojske. Okupacija se prostire samo na teritoriji gdje je vlast uspostavljena i u stanju gdje se održava. Zahvaljujući što smo dali i Gazivode, što smo dali institucije lažnoj državi Kosovo, i zahvaljujući što smo im dali i tablice i sve, više nego očigledno da su oni sve strukture vlasti, ne njihovom jačinom nego našom slabošću, oni su to sproveli u delo. Član 45 kaže: zabranjeno je prisiljavati stanovništvo okupirane teritorije na polaganje zakletve neprijateljskoj sili. Odmah da uzmemo u obzir kad je nastavila Srpska lista i kad su ulazili u te njihove institucije, svi su polagali zakletvu, eto, da smo bili okupirani, mogli smo se pozvati na član 40
i 5. Kaže član 46. Čast i prava porodice, lični život i privatna svojina, kao i verska uverenja i obavljanje verskih obreda se moraju poštovati, a privatna svojina ne može biti konfiskovana. Znači, niko ne može da zabrani nikome da odlazi u crkvu i da svoju veru ispoveda, a da ne idemo u ono što nam se desilo na onom pogromu koji smo vidjeli kad su nam rušili crkve i palili crkve. Kaže član 50, nikakva kolektivna kazna, novčana ili druga kazna ne može se izreći protiv stanovništva zbog dela pojedinaca za koje ono može biti smatrano solidarno odgovornim. Znači, evo samo jednu paralelu oduzemo sa tablicama i šta se dešavalo, bez obzira šta ko mislio, šta lično ja mislio onome čoveku što su mu uzeli vino, iako se to tragično završilo, ne u smislu da su mu uzeli vino, nego je otišao na kanabe kod Vučića. E, to je ono što ne može niko da lupa neke novčane kazne i naročito lažna država Kosova prema našem narodu koji je tamo na jugu. I da idemo, evo, i član 40 i član 53 kaže sva sredstva na zemlji, moru i u vazduhu namenja prenosu vesti, prevozu lica ili stvari, osim slučaja za koje važi pomorsko pravo, skladišta, oružje, uopšte sve vrste ratnog materijala mogu biti zapanjeni čak i ako pripadaju privatnim licima, ali moraju prilikom zaključenja mira biti vraćeni i mora za njih biti plaćena naknada. Ima tu još jedan član 10, a svodi paralelno sa njim da sve ono što je izveženo, da tako se izrazim, eto, bio sam skoro na Kosovu, mogu vam reći da put između Gnjilana i Gračanice koji smo proveli, vidi se da brda nestaju, a rude se maksimalno izvoze tamo, sva prirodna bogatstva izlaze iz Kosova. E, to treba znati, što je rekao Aca, ja mislim, juče ili preključe, ne samo da vrati, nego ćemo tražiti i kamatu na to sve što su uradili. Eto, pre neki, vi vidjeli smo ovde na mrežama čoveka u Skupštini koji je rekao koliko je to stotinu i nešto milijardi samo imamo bogatstva u uglju, a gde su tu one ostale stvari, a Kosovo ih je zaista puno, nije njima Kosovo samo zbog toga da bi nam uništili identitet. Oni vrlo dobro znaju da srpski identitet ne može da se uništi i neće se uništiti, jer narod srpski, bez obzira kakvi smo ili takvi smo, svoji smo, ali narod je taj uspeo i za vreme Turaka i da sačuva crkvu, i tu ću zaista podvući crvenom bojom, crkva nije sačuvala narod, nego je narod čuvao crkvu. Država nije čuvala narod, narod je čuvao državu. A kralj nije čuvao, ali je bio simbol naroda, ali narod ginuo i za kralja i za otadžbinu. I tako će uvek biti, i ta jačina naroda, ta sila naroda će biti danas i ova istorijska prilika koju ćemo zaista moći da pričamo svojoj deci i svojim unucima naročito, bez obzira kakav bio ishod, ali ovo treba da bude jedan bunt koji će se izučavati u istorijskim čitankama. Jer tu neće voditi to niti Jovana, niti Aca, niti Ivica, niti Tamara, niti bilo ili Milina ili bilo kod nas, ili ti sam Dule, zaista će ovo voditi ideja. A ta ideja mora da bude, i ona može jedino da ujedini, i treba da se ujedinimo, ali samo po duhu, nikako pod moranjem. Ta priča Vučića i ostalih lažnih patriota da je sad se moramo ujediniti pod svaku silu, ne moramo se, jer znamo kako će se to završiti. Imali smo i 5. oktobar, imali smo onaj famozni Depos, pa eto šta nam je ostalo, ostali smo opet repovi komunista koji će i sada odlučivati u svojstvu srpske, u svojstvu SPS-a, i oni će uvijek biti taj jezičak na vagi. A zato treba da raskrstimo više sa tim, i normalno kao simbol toga da isteramo onoga zlikovca, jednoga iz Nemanjine, a drugoga da isteramo iz kuće cveća. E, tad ćemo znati da je Srbiji svanulo, i u skladu sa tim, pošto smatram da je već sve rečeno po pitanju toga, treba da se vodimo sa tim, jer Srbija zaista može biti jedna luča i jedna nova svetlost svetu, zaista ka novoj nekoj revoluciji, prvenstveno duhovnoj, jer zaista za Boga vredi poginuti, a Bog nam je dao ovu Srbiju preko Svetoga Save, i za to ne treba žaliti, jer zaista, što kaže Aca, ovo ako izgubimo, kako ćemo sutra Srbiju ostaviti deci, i da li će nas imati kao Dule, što si i ti rekao, eto,
Strašno je, to je horor priča koliko nas ima manje, a u sve u skladu sa ovim, to je jedna depopulacija. To je jedno od rešenja koje treba da iskoristimo, jer eto, povući u pet puta i pet puta ponoviti, čeka i duboka robija, zato to neće da urade. Svi oni političari, svi, da li bili opozicije i pozicija, moraju da znaju da proglašenje okupacije je trenutno lakmus hartija da se vidi ko je ko. Onaj ko nije da se proglasi okupacija, to je to. Ne trebaju nam detektori laži, ne treba nam ništa, dovoljno nam je samo da postavimo jedno pitanje po naosob, da li je pozicija ili opozicija. Šta misliš o okupaciji? A ako krenu da kaže ne treba to ili ti ne može to, onda znamo sa kim imamo posla, jer ovo plaćenicima Aleksandra Vučića uopšte ne odgovara, jer imajući u vidu ovo što je Aca malo pre rekao, svakako da ćemo obilaziti gradove, svakako da će se raditi tribine i normalno, iako smo pokrenuli online peticiju, debelo razmišljamo da odradimo i ovu fizičku peticiju. Oni koji su protivnici peticije, moram odmah sada jasno i kratko da kažem, peticija je barjak iza koga se krije nešto, a što ne, mi nećemo i da krijemo i rećemo javno, a to je da idemo od kuće do kuće, od čoveka do čoveka i da ga pozivamo na tačan datum kad treba izaći na ulicu. Ne treba srljati, treba dobro organizovati kao što smo dobro odradili ono sa litijama. Nažalost, zbog nekih ljudi to je izgubilo smisao, jer neki ljudi hoće samo Bogu da se mole, kaže da smo mi za njih revolucionari. Da, mi smo revolucionari zato jer verujemo u Hrista koji je bio revolucionar. Zamislite Hrista koji ulazi u crkvu gde su preteče bankara i da ih je iskulirao, a mogao je da odradi neko čudo, ali nije uzeo motku, to izlupao. Zamislite Hrista koji je došao kod Fariseja i Sadukeja. Fariseji i Sadukeji, znamo ko su, to su školovani teolozi u prenesenom značenju. Zamislite kada je njima rekao, vi ste okrečeni grobovi i vaš je otac đavo. Takav čovek, takav Bogo čovek, treba da bude lik koji će nas voditi. Ne treba da budemo sileđije, ali treba da zborimo istinu, govorimo istinu, jer tamo gde se istina pojavi, laž nema šta da traži, tama se razbija, jer ovde je jedna ogromna količina tame, što je rekao vladika Nikolaj, jeste soba mračna, ali kad se upali jedna sveća, razbije svu tamu. E, to je stari zavet, a zamislite sunce koje je Hristos kada dođe u jednu sobu, kako to izgleda i koja je to i vedrina i toplina. E, zato u skladu sa tim ćemo ići, Bog nek nas vodi, ne samo nas, nego sve ovde nas, i treba da budemo svesni da će biti napada. Evo, Bogu hvala, čim smo krenuli, botovi su odmah krenuli, kako Vučićevi, kako i lažni patriotski, tako da znamo da radimo dobro. Čim botuju ljudi, čim nas nazivaju ovakvim i onakvim, znači da je to, neću iskoristiti ono, za dobrim konjom se prašina diže, ali ali uz dobre ljude lakše se diše. Proglašenje okupacije nije istorijska novost i to. A što se tiče toga ko treba da proglasi, onaj ko treba da proglasi sigurno neće ako ne budemo vršili ogroman pritisak. A šta nam je činiti? Upravo ono što sam i rekao, pozivati polako narod, pripremati narod, i kad budemo smogli snage, a svakako ćemo reći datum i pre nego što budemo krenuli da obilazimo gradove, da se dođe na ulicu i vršiti ogroman pritisak. E sad tu nema povratka, to je reka bez povratka, nema odlaska sa ulice ako se država oglasi, ako nas ne bude čula, to jest. Uprosti, pošto sam došao sa druge smene pa sam krenuo da večeram i to sve. Šta hoću reći, Skupština Srbije treba da proglasi okupaciju i to je ono što mora. I kad bude bilo proglašenje, svakako to mora biti javno, svaki poslanik, kao kad su birali predsednika Savezne skupštine, ovoga, kako se zove, Orlića, tako se mora i sad, svako lično da kaže da li je za ili protiv i da ostane zapisan kao izdajnik, a normalno dok se sve to bude dešavalo, narod mora da vrši ogroman pritisak. Za početak je jako dobra ova stvar što vidim da se ovo proširilo kao požar po Srbiji,
ljudi prepoznaju ovu ideju, a kao prvo nije ovo ništa novo, nismo mi izmislili toplu vodu, uzmimo eto podatak, Vladika Artemije je svojevremeno kad ikada krenuo da traži proglašenje okupacije Kosova i Metohije i normalno 2005. sam blaženo počivši patrijarh Pavle. Tako da imamo zaleđinu i imamo, imamo jakog dobre ljude, naročite po pitanju crkve, koji su nažalost i nisu više među nama, i svakako Srpska pravoslavna crkva to treba da zahtjeva. E zato nećemo da dozvolimo, kad budemo izašli na ulicu, da se to završi kao po pitanju litija par puta što se desilo. Malo smo i mi iskusniji, nije nam zameriti, svi mi učimo, sve ovo za nas relativno i novo, malo i nije, ali opet i mi smo malo stasali po pitanju u borbi protiv ovih zlikovaca, jer zaista moramo priznati i ne treba nikad podceniti neprijatelja, a mi se ne borimo samo protiv režima, zaista se borimo protiv jednog sistema koji, slobodno možemo reći, je duže u Srbiji od 76 godina, što se kaže, ako nije i ranije. Tako da to treba skupština, i ono što je Aca rekao, to će ostati amanet našoj deci, svakako tu deklaraciju na kojoj radimo ćemo gledati kad budemo radili peticiju i to ljudima dati na nekom lepom papiru, shodno koliko budemo mogli to finansijski da iznesemo, jer zaista, evo danas sam baš kod Jovane video nešto na objavi koliko su para dobile nevladine organizacije, koliko para dobijaju ovi zeleni, moramo i ostali, koliko para oni svi dobijaju, a zamislite kad jedan običan narod koji nije finansijski, ovo sve što radimo, zaista radimo, što se kaže, odvajamo od usta svoje dece. Bez obzira koliko to možda i patetično zvučalo, ali zaista to je činjenica i to je istina. Bitno da imamo snage i eto da završim, svakako Skupština Srbije to mora da proglasi da bi to bilo i pravno, da bi imalo i pravnu jačinu. Tako da ćemo ići na to, ali poljuljani režim Aleksandra Vučića je vrlo dobro svestan da će on to hteti ili ne hteti mora uraditi posle toga, iako ne uradi, vreme mu je odbrojano. I ono što je najbitnije, ako nisi postavio pitanje, čak lično ja razmišljam, sad govorim u svoje ime, da treba dati veliki ultimatum i opozicionim partijama, pošto oni svi se raduju sada ovim izborima na proleće, već je unapred dogovoren taj dvojac između Đilasa i Vučića da se Beograd prepusti u ruke lažne opozicije. E to moramo dati jedan ultimatum, evo to je sad večeras i predlog, da nema niti izbora niti bilo čega dok se okupacija ne proglasi, jer kao što smo rekli, to je lakmus karti da vidimo ko je izdajnik, ko ne. I ta prelazna vlast, znamo da je u rukama globalista, i upravo zbog toga treba zamrznuti stanje. To je ono što Vučić već i u posljednjih par njegovih izjava govori, da moramo da odmrznemo situaciju. Ne, Srbi moraju biti svesni da jedino da zadržimo zamrznuto stanje po pitanju odnosa Srbije i lažne države Kosovo može nešto da prinese. Ovo ako se odledi, taj led koji se bude otopio potopit će i ono malo što imamo nade da Kosovo povratimo. I svakako Kosovo se vraća sa ovom pričom i za neko buduće rešenje šta raditi. Pa ljudi, setimo se Jevreja šta rade sa Palestincima i kako sa jednom populacionom politikom uzimaju komad teritorije po teritorije. Zamisli da živimo u jednoj dobroj i jednoj normalnoj i zdravoj državi, pa da se daju subvencije mladim bračnim parovima, da se popuni Raška, da se popuni jug Srbije i da to sve ide na teret države i na teret budžeta. S obzirom koliko je ova banda SNS-a i ovih prethodnih i bivših i oni pre i tih koliko su pokrali novaca, zamislite kad bi se to preusmerilo samo na populacionu politiku Srbije. To ne bi bio samo preporod Srbije, nego to bi bio upravo udarac globalistima koji ne samo po Srbiji nego po celom svetu imaju depopulacionu politiku i streme ka tome da se broj stanovnika smanji. Kakve, Ivice, kakav ti imaš saznanja o trenutnoj situaciji u našoj crkvi? Pa divno je, Dule, što si ovo pomenuo, ali svi moram biti jasni da ja se zaista lično ne plašim za Srpsku pravoslavnu crkvu dok imamo jednog episkopa kao što je Fotije. Imao sam priliku da čoveka upoznam, s njim popričam, i mislim da je on trenutno
glas razuma, to je jedna školovana, mudra i pre svega produhovljena srpska glava. Pazite, ako uzmemo ono što nam se desilo, ajde moram da se vratim na tu Euro gay paradu ili kako već mi nazvali, znate da je crkva bila jako obazriva po pitanju tih stvari. Ali kad se pojavio narod ili bilo šta, crkva mora da reaguje. Zato sam namerno u onom prvom izlaganju rekao sledeće i crvenim bojom ili flomasterom podvukao da crkva nije sačuvala narod za vreme Turske, nego je narod sačuvao crkvu i veru. Toga moramo biti svesni i to će vam sigurno reći i mnogi ljudi u crkvi. Crkva je kao crkva institucija, crkva nam je majka, ali crkva je i građevina, crkva je prvenstveno u čoveku i zaista je to tako. Crkva je telo Hristovo, ali ima i nebeska crkva, sada ne idemo u tu priču. Ono što je Jaca rekao, da povučem paralelu sa tim i neko poređenje, u suštini to jeste stvar. Bude li nas, mu crkva će htela ili ne, ona će morati da stane na stranu naroda. Morate imati, crkva neće da se kocka sa ovim stvarima, bez obzira koliko bi trebala da se kocka po nama, ali to je jednostavno tako. Pazite, 90. godina kad smo imali otvorena vrata crkve i ali svi oni ljudi koji su naučili do 90. godina za svaku pogrešku da trče u komitet i da prijavljuju komšiju, prijatelja, roditelja, brata, dotle je išlo pa su prijavljivali u komitet. Isti takvi ljudi glavom i bradom, što se kaže, ušli su u crkvu, pa eto sada idu, tužakaju ko patrijarha ili ti u neke druge ove nove moderne komitete. To je tako, u crkvu je ušlo i kuso i repato, bez obzira o kome se radi, da li o laicima, da li o nekim vladikama ili ti bilo šta. Moramo biti i reći istinu, setimo se promovisanja vakcine i setimo se vladike Stefana koji je promovisao vakcinu, njega normalno država ima u šaci zbog nečega, nije danas i u ovom lepom spisu čak ni vredno pominjanja. Ali no, ima, nažalost, ljudi koji su ucenjeni, koji su tu, ako uzmemo Pahomija, ako uzmemo Vasiliju Kačavendu ili ti bilo šta, nažalost, to je naše stanje crkve, ali to je ono i što ne treba raditi, ne treba biti veliki kritičar crkve, ali moramo znati u kakvom se stanju nalazi. Ja mislim da današnji patrijarh Porfirije je zaista mudar čovek, koliko će tu svoju mudrost da iskoristi i koliko će svoju pamet i svoju duhovnost da iskoristi i na koji način, to je zaista do njega, što se kaže, niko to ne zna do sami Bog, a Bog će svima biti sudija kako ovdje, tako i na nebesima. Tako da ono što mi uradimo i ako izađemo u ogromnom broju, crkva će svakako da izađe, ali zaista moramo biti oprezni onog trenutka kad možemo nešto učiniti. Ne smijemo dozvoliti da izađe neko iz crkve pa da nas blagoslovi, pa da nas pošalje kući. E, to je ono čega se moramo paziti, to sam govorio i pre litija i na tome se, nažalost, i završilo. Dođemo, podignemo ljude, da smo došli u stanju sa nekim ljudima koji su bili u tom, nazovimo, savezu, rekli jednog trenutka, znate, mi nemamo blagoslov za to, pa čekaj, ko je organizovao litije? A se ja pokrenuli, obišli celu Srbiju, pozivali narod, pa je mi neko ta dao blagoslov? Blagoslov se zadobija, on se ne dobija, ta trgovina blagoslovom je jako ružna što se dešava. Znači, ljudi, radimo ono u ime Boga, a blagoslov ćemo zadobiti. To je ono, eto, opet ću reći, da ne budem išao u širinu, da ne idem u širinu, ne smemo dozvoliti, a crkva to ne sme da odradi, jer ovo je zaista jedna revolucija, proglašenje okupacije i ovo sve što ide uz to, pa ti, Bože moj, izađi pa blagoslovi ako hoćeš i uzuži popreko, ja nemam nikakav problem. Ali da završavamo kao ove litije što su nas izdali neki ljudi, i to moram da kažem, to je jednostavno tako, to više ne smemo da dozvolimo, da se narod prošeta, da se onolika energija naroda, prve tri litije su bile fenomenalne, već 17. smo ostali, Aca, ja još par ljudi, kao na onoj vetrometini, na onoj kiši, malte ne, sami ispred hrama Svetog Save, a imali smo zaista dobar plan kako se taj 17. treba sprovesti, ali eto,
Juda nije kod ateista, Juda je uvek kod hrišćana, on uvek sedi za Hristovim stolom, tako je bilo i tako će nažalost i biti. Ali samo dobro na vreme ih poznati, prepoznati, osetiti njihov mir iz duše ili da kažem nemir iz duše, tako da to je ono čega se treba paziti, nažalost i od rođene crkve, ne pljujemo crkvu, ne pljujemo nikoga, ali zaista smo svesni gde to može da vodi, jer narod ne treba da vodi ni crkva, ni država, treba da stane crkva u svoj narod i to je činjenica. Ali da neke stvari iza kulisa koje se dešavaju, da se tako prokocka i proda narod, e, to ne smemo dozvoliti. Moramo da imamo svoje ja i moramo zaista, ako ćemo birati između Hrista i crkve, pretpostavljam da ću lično ja da odaberem Hrista. Bez obzira takav mi je bio i učitelj, možda većini ovde svih od nas, eto, setimo se na ovaj dan Justina Popovića, kako je Justin Popović završio, bio je u crkvi, nikada nije roptao protiv nje, ali crkva mu nije bila majka, nego mu je bila maćeha, pa su mu ukrali i doktorat, pa su ga proterali tamo u manastir Ćelije, pa je na kraju i isteran sa bogoslovije, i tako da danas je činjenica da na bogosloviji se više ne uči dogmatika Svetog oca Justina Popovića, nego se uči Zizulijasova dogmatika. Eto kako je stanje u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Kad se Justin vrati u crkvu, ja ću, ili ti na bogosloviju, ja ću zaista to da pozdravim, i to će tek u neko vreme trebati da se radi. To očekujem i od patrijarha, i da se prestane normalno s onim što svakog Srbinog čestitog boli, a to su ta ordenja, ponašaju se kao da su u stradiji. Vidimo ko je sve dobio orden, ja se samo pitan kad će jedna čestita majka, eto ovdje imamo tri lavice da se tako izrazim, kad će neko od običnog čoveka koji se bori za srpski narod, naročito za srpsku decu, eto po pitanju kao pokret Živim za Srbiju koji se bori za zdravu decu, kad će neko od njih dobiti orden Svetoga Save? Kad će dobiti jedna majka sa Kosova koja ima šestoro dece orden Svetog Save? Kad se to bude desilo, znaćemo da se nešto krupno dešava u Srpskoj pravoslavnoj crkvi i da, da najzad duh istine vlada njom. Hvala ti, Ivice,